Zašto Vuk nije imao prijatelja? Zatvori oči. Udahni duboko. Sada zamisli šumu, ali ne bilo kakvu šumu. Ovu šumu su svi voleli. Ptice su ujutru pevale, veverice su se igrale na granama, a zečevi su skakali po livadi i uvek bili nasmejani. Svi su imali prijatelje, ali svi osim jednog. To je bio Vuk, zvao se Sivi. Bio je velik, krzno mu je bilo meko i boje pepela sa belom pegom na grudima. Imao je oči boje jesenjeg lišća, žuto zelene i tople. Ali kada bi drugi ugledali Vuka, odmah bi pobegli. Plašili su se. Dolazi Vuk, vikao bi zeka i sakrio se u rupu. Bežimo, cvrkutala bi ptica i odletela na najvišu granu. Sivi je svaki put stajao sam na livadi i gledao kako životinje beže od njega. Zatim bi se okrenuo i polako otišao kući, u svoju pećinu, pored potoka, gde je uvek bio sam. Jedne noći Sivi je sedeo ispred pećine i gledao zvezde. Čuo je plač. Tiho, jedva čujno. Ali Sivi je imao dobre uši koje čuju baš sve. Krenuo je polako prema zvuku. Između korenja starog hrasta, sklupčan i tužan, sedeo je mali Zigi zec. Bio je siv od blata, jedna noga mu je bila zapetljana između korenja i plakao je onim tihim plačem koji boli više od svega. Sivi je bio oprezan. Znao je da će zec Zigi pobeći čim ga ugleda. Ali zec nije mogao da pobegne jer je bio zaglavljen. Ne plaši se, rekao je Sivi. Tiho, tiše nego što je ikad govorio. Zec Zigi je podigao glavu. Oči su mu bile pune suza. Drhtao je. Neću te povrediti, ne brini, rekao je Vuk i seo malo dalje od zeca. Samo reci gde te boli. Neko vreme bila je tišina, potpuna tišina. Zeka je šapnuo, noga, zaglavila se, noga me boli. Sivi mu je prišao polako i pažljivo, korak po korak i najnežnije na svetu onim svojim velikim trapavim šapama kojeg su se svi plašili, nežno pomerio koren hrasta i oslobodio Zigijevu nogu. Zeka je sada bio slobodan i mogao je da pobegne, ali ipak nije. Sedeo i gledao Vuka. Dugo. Samo tako u tišini. Zatim je rekao nešto što Vuk Sivi nikada nije čuo. Hvala ti mnogo. Sivi nije znao šta da odgovori, šta da kaže. Nikomu nikada nije rekao hvala. Sivi je samo klimnuo glavom. Zašto svi beže od tebe? Pitao je zeka Zigi. Jer sam Vuk, odgovorio je Sivi. Ali ti si meni pomogao. Da, jesam, reče Vuk. Znači nisi loš? Nisam, reče Vuk. I prvi put u životu nije to rekao tužno, rekao je mirno. Jer je znao da je to istina. Zigi je zatim ustao, noga ga je bolela, ali je mogao da hoda. Krenuo je kući, zatim se naglo okrenuo ka Vuku. Ja se zovem Zigi,
A ja sam Sivi, odgovorio je Vuk. Vidimo se sutra, Sivi, zdravo. I otišao je. Sivi je ostao sam na livadi, ali ove noći nije se osjećao usamljeno. Pogledao je gore u zvezde. Zvezda Zara je trepnula kao da namiguje. Možda sutra neće biti sam. Možda. A sada i ti polako zatvori oči. Neka ti bude toplo kao Sivom te noći kada je prvi put čuo reč hvala. Laku noć.